prosto imali smo potrebu kao pokrajinski odbor da se objasnimo javnosti stvari koja je vrlo u ovom trenutku dramatična, a to je da je prošli petak uhapšen, priveden, iako su policijske najave koje su nosili televizijima bile takve da je uhapšen, Jova Tišma koji je pokrajinski poslanik, bivši gradonačelnik Stare Pazove, direktor direkcije, pod sumnjom da su oni saradnici proneverili 7 miliona dinara u proteklih 8 godina dok su vodili direkciju i opštinu Stara Pazova. U samu istragu i sam razlog istrage apsolutno ne bih te da ulazim. Ja prosto podržavam svaki način, svaku borbu protiv korupcije, ali očigledno je posle ovih 8 gradonačelnika, bivšeg ministra, pokrajinskog poslanika, da je ova borba isključivo partijski selektivna i da se pritvor kao nešto što treba da bude institucija koja će da omogući što kvalitetniju istragu, bude što kraći, isključivo služi kao kaznena mera, jer očigledno da je većina tih slučajeva politički iskonstruisana. To je dokaz da svako onaj ko u ovom trenutku kaže bilo šta protiv Vlade Republike Srbije trpi štetu. Ja sam rekao i svoj primer kada sam otvorio aferu aflatoksin i kada ona kulminirala i kada svima bilo jasno u Srbiji da je vlada napravila kardinalnu grešku, već su tada na opštini Inđija poslata radna grupa da istraži ono što sam ja radio godinama unazad, iako su to istraživali već 17-18 puta do sada. U svakom slučaju, ono što je problem je ova Tišma od petka štrajkuje glađu. On je čovek koji ima usrećeni bolesnik. 40 sati mu nije omogućeno uopšte da uzima lekove koji se tiču njegovog zdravstvenog stanja i ja sam pre svega molio njegovu porodicu da mu prenesu da on to ne treba da radi i da prosto mi ćemo se boriti neke druge načine da se ova selektivna borba protiv korupcije zaustavi i da oni koji su krivi treba da odgovaraju, ali onako kako se odgovara u drugim zemljama, a ne da se pritvor koristi kao nešto što će biti kaznena mera.